Pardon, najteži deo je imao magister Vaso Obradović, stručni saradnik Saveza gluvih i nagluvih Srbije, da bi sklopio istorijat nastanka organizacije. U monografiji stoji da se vezuju dva datuma, ali mi smo se odlučili, odnosno članovi organizacije, to su već dva puta do sada uradili, proslavljujući 30 godina i 40 godina organizacije, i za rođendan izabrali 2. septembar 56. godine. Jubilej koji je veliki i značajan, jer samo predstaviti monografiju jeste dobra stvar, ali je monografija jedna slika postojanja jedne ovakve organizacije koja ima svoju istoriju dugu od 56. godine. Sve reći najljepše o jednoj monografiji je lepa reč i lepa stvar, ali svi mi koji smo prolazni i odlazimo posle radnog veka i kasnije, ostaje jedna uspomena, ostaje jedna knjiga u kojoj je zapisano i po imenima i po prezimenima i po delima i ono sve što je najznačajnije za jednu organizaciju kao što je organizacija gluvih, ovog puta ovde Smederevska Palanka. Ostaje zapisano ono što su učinili ljudi, u stvari oni članovi, oni koji su stvorili organizaciju zbog sebe, zbog zaštite svojih interesa, zbog ostvarivanja svojih ciljeva. Ova knjiga ima prevashodnu silu da sačuva, da zaborava sve ono što su gluvi unazad od 50 godina radili, borili se. Ona predstavlja dokaz da su se oni borili za svoje mjesto u društvu. Nisu želeli da budu po strani. Želeli su da žive sa vama. S članovima Saveza gluvih i nagluvih Smederevske Palanke, rukovodstvu, sekretaru i predsedniku čestitamo izuzetan jubilej. 50 godina je stvarno jako dug period u aktivnosti jedne organizacije kao što je ova organizacija. Ujedno bih htela da im čestitam i da im se zahvalim na izuzetnoj saradnji i da im se zahvalim na svemu što su oni uradili za našu decu i za pravi put i pomoć u njihovom školovanju i obrazovanju. Ja znam da su se u našoj Smederevskoj lepoj palanci od oslobođenja pa do dana današnjeg organizovale i ustanovile mnoge organizacije, mnoga društva i udruženja. Nažalost, nekih više nema, a vaša organizacija, vaše društvo, evo već punih decenija u kontinuitetu radi i postiže divne rezultate. Lepo je što je vaš jubilej od pola veka krunisan jednom knjigom. Mislim da nije mogao biti bolje nagrađen. Od knjige nema ni većeg odlikovanja, ni većeg ordena, ni većeg priznanja. Ja sam, zahvaljujući autoru, mom mlađem, dragom kolegi, knjigu video i možda ne bi trebalo nikakve druge stvari ovde da govorim, da vam uzimam samo vreme, rekao bih da sam mnoge knjige ovakvog karaktera ima u rukama i onih koje su izdate u Palanci, a i mnoge knjige koje su izdate van Palanke, a sa sličnim sadržajima, se mogu oceniti ovako ili onako. Slažem se sa Dragom da knjiga nije ono što treba da je samo tanko ili debelo. Treba pogledati šta je u toj knjizi. A ja sam pogledao i kažem da je za mene mnogo značajniji onaj prvi deo u kome se govori o ljudima koji su stvarali organizaciju, koji su živeli u ovoj sredini i u njoj ostavili celog sebe.